Ova knjiga mi je upravo ukrala macu. Ben i njegova maca su se golicali i jurili po stranici. Kada se desilo nešto veoma čudno. Benova maca je nestala. Zdravo, Bene, reče Bela. Izgledaš kao da si nešto izgubio. Ova knjiga mi je upravo ukrala macu. Primetila sam da su ovde stvari i ranije nestajale, reče Bela. Bacit ću pogled. Ali Bela je takođe nestala. Pomoć je brzo stigla i započeta je akcija potrage i spasavanja. A onda su nestali. Potraga nije išla baš dobro. Morat ću sam da je spasim, pomislio je Ben. Ali, sada su svi nestali, osim paperijastog mišića koji je zagolicao knjigu. Nešto kasnije pojavila se poruka. Pisalo je: Dragi čitaoče, možeš li nam molim te pomoći da se spasemo? Izgleda da ova knjiga kija kada je golicamo, pa evo nekoliko uputstava za tebe. Pod 1. Pomerajte svoje prstiće kako bi ih zagrejali. Pod 2. Golicaj knjigu ovde dok brojiš. Gili gili 1, gili gili 2, gili gili 3. Pod 3. A onda okreni stranicu. Apčiha! Golicaj ovde, i ovde, i ovde. A onda okreni stranicu ponovo. Apčiha! Odlično golicanje. Hvala ti, Ben. Svi su spašeni. I sve se vrati u normalu. Pa, skoro sve. Dragi golicaču, da li bi bio ljubazan da kažeš ovoj nevaljaloj knjizi da spasi moju macu, pre nego što ti ponovo počneš da čitaš knjigu? Hvala ti, Ben. Ja dok hranim svoju macu.